je da građani Crne Gore bolje ocenjuju sopstveno materijalno stanje, čak i kvantitativno, pa čak i stanje u Crnoj Gori, a naročito svoje sopstveno stanje, nego građani Srbije, što može znači dve stvari, sad malo da počnemo šalom, dakle, ili Crnogorci vole da se hvale, ili im je bolje, mislim, znači ili im je bolje, ili su samo malo hvalisaviji u odnosu na sunarodnike, odnosno na, pardon, građane, a bivše sunarodnike iz Srbije. Dakle, evo, ocena stanja u Crnoj Gori, 16% jedinica, 26% dvojki, naravno nije to sjajno, da se mi ne lažemo, nije to ništa impresivno, ali trojke su, dominiraju trojke 41% i srednja ocena 2,53%. U Srbiji su krenuti procenti još i, odnosno, dosta gori. Sopstveno stanje, odnosno materijalno stanje, lični materijalni standard je sličan, nešto za nijansu je kao ta srednja ocena viša, ali eto, to je ono što je prosto subjektivni osjećaj naših ispitanika. Zanimljivije su naravno neke druge stvari, sad idem brže ka njima, pa može posle da se vratimo nekim pitanjem, podpitanjima, ako bude potrebe. Dakle, da li se informišete preko interneta i koliko često, ja ne znam koliko se vide imate i grafikone i tabele, pa se valjda bar nešto od toga vidi. To je zanimljivo zato što to pokazuje da u svetlu savremenih napretka informacionih tehnologija sve više raste udeo iz istraživanja u istraživanje, tako i u Srbiji, tako je to svuda, uticaj interneta, dakle informisanja preko interneta, i to je ozbiljan problem za medije, za ove oficijalne medije, za etablirane ili mainstream medije. Mi tu malo kaskamo, kad kažem mi tu, mislim i na Srbiju i na Crnu Goru, kod nas još uvek to jeste prisutno i ovaj procenat govori da je to nešto što će biti još prisutnije. 47%, dakle 47,7% kaže se svakodnevno informiše preko interneta. Dakle, to je svako visoko, procenat je sličan kao i u Srbiji. Ne koristi internet 32,5% i 20% kaže nekoliko puta nedeljno. Čak i da je nekoliko puta nedeljno prebacimo na ove da se ne informišu ili ne koristi internet, ili bar ga slabo koriste, to je opet praktično polovina naših ispitanika kaže da se informiše preko interneta, i to je nešto što je važno za sve i političke aktere, za društvene aktere, za nevladin sektor, za građanske inicijative, a i za same medije, kažem, ove tabelne medije, da moraju da se prilagođavaju i otvaraju malo više prema nekim novim tehnologijama i da internet ozbiljno ugrožava neku vrstu njihove dominacije koja još uvijek postoji na brdovitoj